Komentarišete ovaj izveštaj Evropskog centra za monitoring narkotika da je Srbija ključni igrač na tržištu droga zajedno sa našim susedima ovde u regionu. Znate kako, Olja, mi bi bili jako nesrećni kada bi bili vi neki koji nose glavne postoje, pa makar i na tržištu droge. Naravno da Srbija nema tu ulogu koja se možda pridaje u nekim krugovima. Naravno da je Srbija jedan mali šrap u celokupnom to međunarodnom tržištu droge i da se ona pita oko toga, pretpostavljam da je ona mnogo više izvršilac nekih naloga velikih mafijaških tih organizacija koje se bave isključivo drogom, a da je manje ona neko ko može da bi kupovali drogu i da bi je distribuirali Evropi, recimo, primjer radi, vi trebate imati ogroman novac zato da bi se vam se vratio duplo ogroman novac. U ovom momentu naše to podzemlje koje igra igru tu sa drogom, zapravo nema toliku veliku financijsku moć, drugo ima svoju međusobnu iscrpljenost, međusobnim obračunima oko par kilograma, desetina kilograma droge, gde se velike mafijaške skupine nikako ne obračunavaju na takav način oko te droge, već svako poštuje. Znači, kod nas je u regionu ta improvizacija najvažnija, tu nemate mnogo poštovanja između ruta koje su dogovorene, pravaca kojima će se kretati droga. Ono što je interesantno, Srbija jeste tranzitna zemlja, ona je uvek bila tranzitna zemlja, ali treba da napomenemo da ove izveštaje ovakve prirode koje smo sada citirali, koje smo, ko hoće da pogleda, može da ih pogleda, zapravo to su izveštaje analitičkih službi sastavljeni na osnovu izveštaja policija i drugih službi koje se bave trgovinom i švercom droge i na kraju ponekad bude sasvim drugačije stanje na terenu nego ono što piše u takvim izveštajima. No, bez obzira na tu činjenicu, mi možemo sa sigurnošću, jedino što bih sad za ovaj početak vam rekao, sa sigurnošću možemo reći da naša policija i naše snage bezbednosti veoma uspešno taj tranzit presecaju u delovima u kojima mogu, a naročito presecaju ta namere narkotržišta da drogu proizvodi u zemlji, a ne da bude tranzitna zemlja. Jasno, evo i gospodine Nikoliću, u prilog ovome što je rekao gospodin Spasić, u tom izveštaju piše da je geografski položaj ili potreba za drogom, pre svega u Evropskoj uniji i Turskoj, ključna za u stvari i pravljenje i napredovanje ovih kriminalnih grupa. Evo, znamo šta se događalo u prethodnom periodu, pogotovo kada je Srbija u pitanju i kada je obračun sa tim kriminalnim grupama. Međutim, u tom izveštaju piše takođe i da je tržište kokaina u razvoju. I koje su zemlje trenutno ključe kada je reč o proizvodnji ovog narkotika? Ja prvo moram da kažem da se apsolutno ne slažem sa gospodinom Spasićem skoro ni jednoj stvari što je rekao. Tako? Tako je. Znači, Srbija je definitivno postala focal point. Znači, za maltene sve droge koje se dešavaju u svetu, od heroina, kokaina, preko sintetičkih droga do onih substanci koje više po zakonu ne bi trebali da budu droge kao kanabis, ali zbog interesa kriminalnih grupa one se tako nazivaju. Zašto je to? Gospodin Spasić je takođe rekao, naše grupe nemaju finansijsku moć. Pazite, naše grupe padaju sa zaplenama, pojedinačnim zaplenama po milijardu evra. Znači, dajte, 22 tone kokaina, mislim ono, o čemu pričamo? To je zapleno od milijardu evra. A čekajte, to pričate o ovim zaplenama koje su se dešavale u Sjedinjenim Državama? Koje jednostavno klanovi odavde su imali? Znači, zašto je to? Kada imate toliki novac, vi možete korumpirati koga god hoćete. Nažalost, mi smo došli u situaciju da ovde jednostavno organizacija koja sebe naziva UKP je korumpirana iznutra u velikoj meri. Jednostavno, imamo rast tržišta kokaina ovde. Pričali smo, 18% kokain, droge koja se koristi kod nas je kokain. Mi skoro da u Srbiji nemamo zaplene kokaina. Ljudi se hapse za par grama kanabisa koji, da razjasnimo, nije više po zakonu droga, ali korumpirani policajci koji omogućavaju sve to kriminalnim krugovima. Mi stalno imamo zapleni, stalno se čudimo. Pazite, onog trenutka kada je osoba koja sebe naziva, ne znam ja, mali lednik, mala grudva, kako već, ušao u tužilaštvo sa naoružanom bandom, to je državni udar.
ti ljudi već moraju da su 40 godina osuđeni na zatvor. Setite se prošli put kada je naoružana formacija to uradila na mostu. Posle toga je ubijen premijer Đinđić. Mi smo imali gde ljudi sa oružjem dolaze kod tužioca da ga zastraše. Zašto? Pa zato što je ogroman biznis u pitanju. Mi ovde sada nemojmo da pričamo o činjenicama. Činjenice su to što je rekao Evropski centar monitoringa i mi možemo kažemo, ma nije tako, njima se to tako čini. Ne, činjenica je da taj ogromni novac je korumpirao ovde određene krugove i da se to mora zaustaviti. Dobro, ajde, onda sada da vidimo sa gospodinom Spasićem. Imate li taj neki utisak, iako je to tako, ako postoji takav problem, iako smo već, kao što ste vi rekli, negde na lošem glasu po pitanju svega ovoga, negde ste sarkastično prokomentarisali da bismo i morali da budemo vodeći, pa makar i po pitanju ovakvih stvari. Šta bi bilo rešenje za to i kako mislite da se trenutno obračunavamo sa ovim problemom? Pa ja prvo moram da uzvratim, da mene baš briga što se vi, kolega, ne slažete sa mnom. Ja jednostavno ono što znam, znam sa terena, dakle skupljeni podaci sa terena i tako dalje, ali vam skrećem pažnju da ako vi govorite o nekih milijardu dolara, da li ste vi sigurni da je to novac koji je dala naša mafija ili je to novac koji je uložio neki konzorcijum mafioža sa strane, a da je naša mafija bila deo tranzitne mafije koja je trebao da prenese tu drogu, jer je ona manje sumnjiva recimo nego italijanska ili recimo ruska mafija. Dakle, da bi poznavali stvari, morate biti mnogo, mnogo upućeni u te odnose. I drugo, smeta mi to što vi govorite o korumpiranosti naše uprave kriminalističke policije koja obavlja odličan posao. I vi upravo pre pola sata, pre 15 minuta dok ste ulazili u studiju, ste mogli čuti da je u Nišu zaplenjeno 80 kg marihuane, a vi govorite o korumpiranosti. Prema tome, to su priče koje naprosto nemaju nikakvog osnova. Ja nemam namjeru s vama da se svađam, prema tome koliko nastaviti ja ću isključiti. Ali ja vam naprosto kažem, Srbija jeste jedna od ključnih tačaka na Balkanu. I Srbija nije ta moćna država koja može, dakle to njeno podzemlje, nije to moćna ta država kako mi to predstavljamo, pa nama sad ispada neki Radoje Zvicer, ne znam, neki Kaščelani i tako dalje, neki ogromni dileri droge ili Belivuk, jer vi na kraju zaključujete i vidite da zapravo oni su se više obračunavali oko toga za čije će interese raditi nego što bi organizovali i funkcionisali da se to tržište ovde organizuje. Mene u svakom slučaju buni to. Naše snage bezbednosti u ovom momentu, onaj koji je prošao monitoring je mogao i da zaključi, znači niste ga u celosti pročitali, da je veoma povoljna ocena o delovanju naših snaga bezbednosti u pogledu eliminacije tog delovanja narkotržišta na našem području. E, dobro, dakle, vi to tako ocenjujete. Kako ocenjujete onda rad na međunarodnom nivou zapravo, odnosno tu saradnju na međunarodnom nivou kada je reč o obračunu sa narkodilerima? Dakle, evo, zapadno-balkanske grupe imaju prisustvo u Belgiji i Holandiji upravo zbog luka Antwerpen i Rotterdam i onda ako uzmemo te dve zemlje u obzir, kakav je rad policije navedenih zemalja na suzbijanju narkotika? Pa onaj ko je prošlo taj izveštaj mogao je vidjeti da se tu radi o albanskim, uglavnom albanskim grupama kriminalaca šverca droge koji deluju na području Belgije. Svojevremeno su oni bili okupirali i Veliku Britaniju. Na tome ovde se radi o nekim balkanskim mafiozima kojima se ponekad uključe i ove naše grupe. Međutim, činjenica jeste da jedan deo naših tih mafijaša se našao gore na zapadu i da zapravo oni koordiniraju ili verovatno koriste u obezbeđivanju tog transporta. Znate, ima mnogo jačih mafija nego srpske ili crnogorske mafije na zapadu, ali jednostavno u ovom momentu u taj monitoring je ušao taj deo zapadnog Balkana, naprosto zbog činjenice ne može se izbeći da je to jeste ruta. I ono što je interesantno da skrenemo samo pažnju, koliko god da ona dolazi sa mora, iz istoka, ta droga pa prolazi preko recimo Balkana i ide na zapad, u istoj meri vi recimo imate heroin ili neku drugu drogu
koja će vam doći sa zapada. Dakle, to je tržište mešovito, to vam je kao kad se razmenjuju obične robe koje se koriste za hranu, pa gde je bolji rod, tu će se jednostavno ta roba i naći. U ovom momentu možemo proceniti da je situacija sa tržištem droge takva da koliko god vi nje izuzmete i uništite, već sutra dan se pojavljuje noga droga na tim istim mestima.